Odabrati zanimanje kojim ćemo se baviti u životu nikad nije bila jednostavna stvar. Pogotovo kada se uzme u obzir godine gde se obično to lomi. Završite negde srednju školu, pred vama su izbori, hoćete li nastaviti dalje, hoćete li da studirate nešto. Treba pronaći ravnotežu između sopstvenih htenja, zanimanja, interesovanja i onoga što u realnom svetu donosi novac i neki koliko toliko dobar život. Treba pomiriti ambicije sopstvene familije, svoje ambicije, svoje želje, pa opet izbalansirati da od toga može da se živi, a negde naći način da budete zadovoljni time što radite, jer jedino tako možete biti produktivni. I sad svašta sam ja ovde navela kao razlog. To je jako teško i u mnogo zrelim godinama, jako je teško i u nekim lepim srednjim godinama, a kamoli kada imate 18-19 godina, kada je život pred vama i kada velika većina mladih ljudi zaista nije sigurna u to čime bi se bavila u životu. E sad, postoje i načini, postoje i eto, neke institucije i neke škole koje pokušavaju da na jedan jako interesantan način prosto ne usmere, već možda pomognu svojim učenicima da pronađu sopstveni put. Čemu ovoliki uvod, sad ću vam reći. Gimnazija Svetozar Marković je na svom zvaničnom sajtu objavila karijerni vodič za učenike pod simboličnim nazivom Paket prve pomoći, a sa naslovom Budućnost iza ugla. Vodič se korisnicima prevashodno distribuira u elektronskoj formi. Autor vodiča je Miša Ljubenović, psiholog i koordinator tima za profesionalnu orijentaciju i karijerno vođenje i savjetovanje, a sam vodič i rezultat sajma obrazovanja koji je krajem protekle godine organizovan u ovoj gimnaziji i čije je posvećenost bila daleko iznad očekivane. E sad, ovo jeste nešto zvanično. A sada malo i zvanično i malo slobodnije. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da pozdravim tim iz gimnazije Svetozar Marković, pa sad i po polu, a i po funkciji, da pozdravimo direktorku Milica Milosavljević, direktorka gimnazije Svetozar Marković. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Miša Ljubenović, psiholog i autor upravo ovog paketa prve pomoći. Dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. I Miloš Bistinić, učenik četvrte godine, četvrtog razreda gimnazije Svetozar Marković. Dobar dan, Miloše, dobrodošao. Pa evo da krenemo prvo, ajde da krenemo od ovoga sa čim sam i ja krenula. Oko izbora zanimanja, oko toga da je vrlo teško, nikada nije ni bilo lako, čini mi se u današnje vreme posebno teško, pronaći neki put, uskladiti, pomiriti sve ovo što sam navela i pronaći nešto čime ćemo se baviti u životu, a pogotovo kada taj neko ko treba da bira ima 18 godina i život je tek pred njim. Baš tako, odlično ste rekli, učenici koji su u tom nekom uzrastu od prvog do četvrtog razreda srednje škole, odnosno gimnazije u našem slučaju, se susreću sa mnogim problemima prilikom odabira zanimanja. Šta su najčešća pitanja? Da li je taj fakultet koji oni žele da upišu odličan izbor za njih? Da li postoji nešto što je bolje? Da li možda postoje neki smerovi za koje oni ne znaju? Onda imamo različita pitanja koja su vezana i za finansije, odnosno za stipendije koje učenici mogu da dobiju, ali mi smo kao škola vrlo odgovorno shvatili svoj posao i naš tim za profesionalnu orijentaciju i za karijerno vođenje je tim koji se bavi onime što je potrebno učenicima od prvog dana kada oni dođu kod nas u školu pa sve do kraja četvrtog razreda. Šta to znači? To znači da u školi imamo vrlo ozbiljan tim koji će sa učenicima obaviti razgovore, uputiti ih u mogućnosti koje imaju prilikom upisa fakulteta i koji će na neki način se truditi da učenicima bude podrška do poslednjih meseci dok su oni kod nas u školi, kako bi oni napravili pravi izbor. Mi smatramo da je naša odgovornost kao gimnazije da učenike podržimo na čitavom njihovom putu, jer mi znamo da je gimnazija samo jedan stepenik u stvari na tom putu koji će oni preći i trudimo se da ne prepuštamo ništa slučaju. Svi oni će nešto upisivati, a sada šta i kako, tu smo mi da pomognemo da se donese prava odluka. Gospodine Ljubenoviću, kako je nastao paket prve pomoći? Pa moram da priznam da vam je uvod bio sjajan i evo, pošto ste veoma upućeni i odlično pripremljeni za ovu temu, predlažem da budete pridruženi član našeg tima. Ovo nemojte dva puta kažiti. I kao roditelj, da. Direktorka je već vrlo lepo objasnila, procedura je dosta složena jer je sama odluka
veoma krupna. Mi u svakodnevnom životu donosimo stalno neke odluke, ali postoje par odluka koje, da kažem, određuju našu sudbinu. Jedna od tih je šta ću studirati, odnosno kojim ću se profesijom baviti. S druge strane, svet je veoma dinamičan. Niko u ovom trenutku ne može da kaže kako će, recimo, zanimanje programera izgledati ne za 20 godina, nego za 7 ili 8 godina, jer evo na velika vrata kucaju kvantni računari i veštačka inteligencija. Tako da je karijerni vodič nastao samo kao jedna mala pomoć, kao što ovde kaže paket prve pomoći, u tom procesu koji traje dosta dugo. I ona je samo jedan deo. Kao što je i sajam obrazovanja pod opet simboličnom nazivom Pronađi svoj put, takođe je bio deo tog procesa. Na kraju želimo da svi zajedno dođemo do odluke kojom će biti zadovoljni učenici i sami roditelji. Inače, ovde se u paketu nalaze informacije koje su neophodne učenicima. Primetio sam iz razgovora sa mnogim studentima, sa mnogim brucošima, da oni ušavši u amfiteatar, mnogo toga još uvek ne znaju o sistemu studiranja u Srbiji. Dobro. Nije im poznata razlika između osnovnih i, često se dešava i to, između osnovnih i master studija, između strukovnih i akademskih studija. Ne znaju šta znači evropski sistem prenosa i akumulacije bodova. Oni znaju da tu postoje neki krediti i da taj takozvani krediti i da recimo taj određeni predmet vredi 6, 7 ili ne znam koliko. Ali zašto toliko? Koliko traju studije zapravo? Šta ih očekuje? Kako su grupisane inače studije? Predmet je prvog dela karijernog vodiča. Želimo da svaki naš učenik, kada se prvog dana nađe u amfiteatru, zna sve o ovome. To je izuzetno važno. Onaj drugi deo, središnji deo, je posebno značajan zato što su tu pobrojani, mislim da je to, neskromno ću reći, verovatno trenutno najiscrpniji pregled svih državnih i privatnih visokoškolskih ustanova u Srbiji. Univerziteta, fakulteta, akademija i visokih strukovnih škola, uključujući sve studijske grupe, sve module, pa čak i podmodule. Zajedno sa, naravno, tu se nalaze i web adrese, internet adrese, tako da učenik vrlo lako. Naravno, mi znamo da će ubedljivo najveći broj naših učenika ostati u Nišu i studirati u Nišu, ali nema Niš sve fakultet. Koliko neko želi da se bavi, da studira, da bude na Vojnoj akademiji ili da studira rudarstvo, on će morati da ide van Niša. A ima i učenika koji će želiti da idu i u inostranstvo. I tu se vrlo lako može naći, učenik vrlo lako može jednim klikom da dođe do toga koje studijske grupe sve postoje u Srbiji, ako recimo želi da studira ne samo arhitekturu, nego on želi recimo pejzažnu arhitekturu. Dobro. On će vidjeti gde nas u kojim fakultetima i na moje iznenađenje, ja sam bio iznenađen gde se može da se studira pejzažna arhitektura. I konačno u trećem delu se nalaze linkovi koji vode ka svim univerzitetima u svetu. U bilo kojoj zemlji možete jednim klikom vrlo lako da pronađete informaciju ne samo o studijskim programima, već i o tome pod kojim uslovima se mogu upisati, kakav je standard u toj zemlji, šta se očekuje, kakvi su troškovi i tome slično, zajedno sa Šangajskom listom. Ona je interesantna zato što mi uvek imamo učenike, mi ih ne podstičemo, mi govorimo učenicima da je najbolje ostati u svojoj zemlji, ali ima učenika naravno koji žele da studiraju, to je sasvim legitimna odluka porodice i učenika, u inostranstvu. Upravo ćemo sada o tome čuti, je li tako? I ovo je način da oni koji su najnapredniji žele da vide da li je fakultet koji biraju se nalazi među prvih 100. Primera radi. Dakle, vratit ćemo se na ovu temu jer ovo su bili samo, čini mi se, ovi tehnički koraci. Tako je. Postoji nešto što je iza ili ispod svega toga, to je nešto iz vašeg domena, nije slučajno, pretpostavljam što ste vi radili upravo ovaj vodič, a to su neki afiniteti, želje i ono sa početka priče, ali evo kada već pomenu smo učenike koji će studirati negde u inostranstvu i negde su, čini mi se, odavno odabrali svoj put, Miloš je jedan od njih, je li tako, Miloš? Tako je. Složio bih se sa psihologom i direktorom škole da osoblje škole ima veliki uticaj na učenika u njegovom daljem odabiru studija. Ali s obzirom da sam ja član odeljenja internacionalne mature, mislim da su veliki uticaj u mojoj odluci imali svi profesori koji nama predaju i ceo taj tim
koji stoji iza toga i oni su mi sigurno u velikoj meri pomogli da donesem odluku da nastavim studije u inostranstvu. Dobro, kažeš, član si odjeljenja, šta je to? Internacionalno. Sad je mene malo sramota što ja ne znam šta je, pa ćeš da mi objasni šta je. Tako je, to je novo odjeljenje. Mi smo trenutno druga generacija tog odjeljenja u Nišu. Postoji u državnim školama još tri grada u našoj zemlji. Mi smo jedan od ta tri grada. I to odjeljenje je specifično zbog toga što je skroz drugačiji sistem i skroz drugačiji način rada. Mi trenutno imamo šest grupa predmeta iz kojih biramo šest predmeta. Jedan obavezni predmet koji svi imamo i pišemo maturski rad. I to su predmeti iz kojih smo mi ocenjivani u stvari. Dobro. I skroz drugačiji je pristup nastavnika. Po čemu se razlikuje to od ostalih? Pa razlikuje se, mislim, kao što ste mogli da čujete, imamo manji broj predmeta. Dobro, jer su grupisani specifično po nekim interesovanjima. Da, manji broj predmeta znači da smo više posvećeni tim određenim predmetima. I predmeti su podeljeni u šest grupa. Imamo dve grupe jezika. Postoji grupa prirodnih nauka, društvenih nauka. Jedna posebna grupa je matematika, pošto svako mora imati matematiku kao predmet. I posljednja grupa su umetnosti. Također, zbog toga što veliki broj učenika nije toliko zainteresovan za umetnosti, umjesto te grupe možemo izabrati neki predmet iz bilo koje druge grupe. Dobro. Samo je bitno da imamo šest predmeta. I kada to završiš, onda šta? U čemu je razlika između ljudi koji su... Da, razlika je to što mi na kraju četvrte godine zapravo radimo eksterno testiranje koje nosi oko 80% naše ocene. To znači da mi svo gradivo koje smo učili u trećoj i četvrtoj godini, zapravo znanje koje smo stekli, treba da pokažemo na tom završnom ispitu i ostatak ocene nam nosi istraživački radovi koje mi pišemo i obično biramo temu istraživačkog rada na osnovu našeg interesovanja u tom predmetu. I sam način rada je skroz drugačiji u odnosu na običan program i više je fokusiran na učeniku, odnosno učenik je taj koji više treba da istražuje, koji više treba vremena da uloži kako bi došao do nekog željenog cilja. I sad ja sam rekla malo pre, oprostit ćete mi ja malo da sa ovoj Milošem još ovo raštlanim, pa ćemo se nastaviti. Malo pre sam rekla da si ti, čini se, odabrao svoj put. Ti igraš fudbal i baviš se fudbalom odavno, dakle, i nekako bi logično bilo, ili valjda mi to ovde tako shvatamo, ako se opredeliš za sport, onda ti je samo sport i kakva škola i kakva internacionalna odeljenja i kakve studije, ti si fudbaler, to nosi mnogo para i to jednostavno si završio svoju priču. Međutim, ti uopšte nisi krenuo tim putem, naprotiv, koliko ja vidim, tebi je i obrazovanje podjednako važno. Je li to do škole, do porodice, do tebe ili do svih pomalo? Pa da, svi imaju neki uticaj sigurno, ali mislim porodica je ta koja mi daje motivaciju i koja u stvari mene čini srećnim, mislim čini me srećnim i daje mi motivaciju za ono što dalje radim. Program je takav da učenici koji upišu taj program u početku bar imaju želju da studiraju u inostranstvu i ja ću svoje studije nastaviti na univerzitetu u Rochesteru, u gradu, u državi New York, u Americi i tamo ću igrati za fudbalski tim. E sad, hteo bih da prokomentarišem njihov sistem, pošto je to jedan od razloga zbog kojih sam u stvari odabrao da odem u Ameriku da nastavim svoje studije. Njihov sistem je specifičan zbog toga što, kao što ste pomenuli, nažalost, kod nas u Srbiji moramo da se opredelimo ili za fudbal, odnosno za sport, koji je fudbal u mom slučaju, ili za školu, ali je tamo drugačije zbog toga što u isto vreme možemo da studiramo nešto i da se bavimo sportom. I bavljanje sportom je na izuzetno visokom nivou zbog toga što veliki broj sportista posle toga nastavi da se profesionalno bavi sportom. I mislim da je sistem odličan zbog toga što nam otvara razne puteve, odnosno možemo da nastavimo sa tim akademskim životom posle studija, ali možemo i da nastavimo da se bavimo sportom. Pa odlično si ti to objasnio. Potpuno atipično od onoga, ili možda to i nije tako atipično. Možda smo mi generalno strogi prema mladim generacijama kada govorimo da su nam oni
apatični, nezainteresovani, nisu aktivni, interesuju ih samo, ne znam, društvene mreže. Očigledno je u stvari samo problem u tome što im ne damo alternativu. Škola, vaša gimnazija, Svetozar Marković, je i tekako dala alternativu i onda ne možemo da pričamo o generacijama koje su nezainteresovane, jer to očigledno nije tako. Upravo tako. Sam program internacionalne mature podstiče učenike da te van nastavne aktivnosti usklade sa onim što moraju da rade u školi. E sada, oni su svi u obavezi da se bave KAS aktivnostima gde mogu da izraze svoju kreativnost ili aktivnost u vidu nekog sporta ili da budu od koristi svojoj lokalnoj zajednici. Mogu da volontiraju, da sakupljaju neke dobrotvorne priloge i sl. I oni su svi, hteli ne hteli, uključeni u taj društveni život i ne svodi se obrazovanje samo na učenje i dobijanje ocena. Naravno. Još nešto je vrlo bitno, zahvaljujući podršci Ministarstva prosvete, našeg ministra, gospodina Branka Ružića, odeljenje internacionalne mature nesmetano funkcioniše i sve ono što smo želeli i trudili se da dobijemo od ministarstva kako bismo unapredili samo odeljenje, uspeli smo da dobijemo i sada mogu da kažem da prva generacija koja je završila gimnaziju Svetozar Marković po ovom programu je postigla izuzetne rezultate i iznad svetskog proseka. I još nešto što je možda važnije, a u skladu je sa ovom temom kojom se mi bavimo danas, jeste da smo mi jedna od tri škole koja ima savjetnika za profesionalnu orijentaciju, odnosno za karijerno vođenje, koji se bavi isključivo onim što će učenici studirati. Pre svega, to se odnosi na učenike koji su u programu internacionalne mature. E sada, gospodine Ljubenoviću, kad smo kod toga i kod profesionalne orijentacije, neki znaju od malena čime žele da se bave i to, kako vidim, rade na pravi način, svaka čast, ali je veoma veliki broj mladih ljudi prosto ne zna šta bi sa sobom. Pa bi od svega pomalo, pa bi ovo, pa bi ono, pa ne može da se nađe, pa tu nastupa ta priča o profesionalnoj orijentaciji, pretpostavljam, koja uključuje i verovatno i testove, i psihotestove, i dosta razgovora. Ajde to malo da objasnimo. Kako pomoći mladom čoveku koji, eto, se našao u situaciji da će morati nešto da odabere, a ne zna šta bi? Baš je tako kao što ste rekli. Jutro sam imao čas u jednom odeljenju trećeg razreda. Treći razred je sad u fokusu, jer do kraja juna želimo da oni imaju gotovu odluku kako bi se tokom četvrte godine, četvrtog razreda, kvalitetno pripremili. Svejedno, da li će odluka biti donešena u okviru državne mature ili će morati pored nje da polažu i neki prijemni ispit, o tome se još uvek ne zna sasvim. To je neka druga tema. Procedura jeste složena jer je odluka veoma važna i ključna. I kao što ste pomenuli, zaista je tako. Otprilike od 220 učenika, koliko ih ima u trećem razredu i ove prošle godine, recimo nekde oko 150 prođe tu proceduru testiranja. To su učenici koji nemaju ideju potpuno jasnu ili imaju dvoumljenje i to su obično dve studijske grupe ili dva fakulteta koji nisu srodni. Recimo, s jedne strane je nešto što ima veze sa umetnošću, s druge strane je tehnika i to ima u njemu se... Dobro, nije da nema dodirnih tačaka. Naravno da to ima spojeva svakojakih. Ali obe strane postoje u jednoj ličnosti i to nije ništa neobično. To je procedura koja podrazumeva jednu bateriju testova, pažljivo odabranih, uključujući jedan upitnik. To samo testiranje traje oko sat i pol vremena. Rezultat treba da bude preporuka koja ne podrazumeva da ja bilo kom učeniku kažem da je on rođen za jedno zanimanje. To niko na ovom svetu ne može da kaže. Već da mu preporučim grupu zanimanja koja odgovara njegovom profilu. Ajde da kažem recimo da svaki učenik od njegovog profila koji uključuje intelektualne sposobnosti, razne veštine, interesovanja, motivaciju, osobine i tako dalje, znanje, napravimo jedan kod. A i da zanimanje, odnosno profesija, ima svoj kod. Ti kodovi bi trebalo da se poprilično poklope. Čim vidite da je ta razlika velika, a on želi recimo da se bavi određenom profesijom koja nije baš u skladu sa njegovim kodom, onda moramo da tragamo za najboljim rešenjem. Naravno, kao što ste malo pre rekli, mi imamo u toj, da kažemo, pseudo-matematičkoj načini mnogo faktora. Jedan faktor je personalni,
a drugi faktor je ono nad čim oni nemaju veliki utjecaj. To je status profesije, to je materijalna strana. Tu su i roditelji sa svojim stavovima i njihovim ambicijama ličnim koje mogu... Koje ne moraju da se poklope sa detetovima, afinitetima i stavovima. Njihova uloga može biti konstruktivna, ali nažalost ponekada i pomalo destruktivna ukoliko vrše snažan pritisak i protivno volje učenika. Tako da i na kraju naravno imamo individualno savjetovanje u slučaju da se te stvari ne poklope i da moramo zajednički da radimo uključujući i roditelje. U svakom slučaju do juna mjeseca svi moramo da imamo odluku. I to se i desi. Dobro, mnogo je ovde tema, široka je tema, morat ćemo mi malo češće da se vidimo, pa malo češće da pričamo na ovu temu. Šta je u planu još do juna meseca? Hoće li biti održan neki sajam, nešto obrazovanja ili već kako, profesionalne orijentacije? Pa ovako, naša škola redovno učestvuje na svim sajmovima obrazovanja koje organizuju osnovne škole. To sada prepuštamo njima. Kada dođe drugo polugodište, mi znamo da ćemo imati mnogo poziva. Imamo tim za promociju škole koji promoviše sve naše smerove. Pa naravno u sve ostale smerove i program internacionalne mature. Tako da ćemo se sada najviše baviti sajmovima obrazovanja u osnovnim školama. Međutim, sljedeće godine planirali smo, razgovarala sam već sa kolegom Mišom, da sajam obrazovanja koji organizuje gimnazija Svetozar Marković u decembru mesecu postane jedan tradicionalni događaj, jer smo izuzetno zadovoljni time što je posjećenost bila jako velika na prvom sajmu koji je ikada organizovan u našoj školi. Divno, u svakom slučaju, za svaku pohvalu i jedan vrlo ozbiljan rad i kada govorimo o tome, a vrlo često umemo, mi generalno kao nacija, valjda umemo vrlo često da budemo nepravedni i paušalno dajemo ocene. Tako kada govorimo o našem obrazovnom sistemu, da li valja, da li ne valja, šta je devastirano, o tome bi se dalo raspravljati, ali devastirano od strane spoljašnjih faktora, nikako od samog obrazovnog sistema iznutra. E, kada govorimo o takvim stvarima, onda se treba setiti i ovakvih primjera. Dakle, jedne posvećenosti i bez obzira na spoljašnje faktore koje vrlo često ne idu na ruku, kada radite ono što volite i kada se borite da to što radite, radite na najbolji način, onda dođe i do ovakvih rezultata. I veliko mi je zadovoljstvo što smo barem delić toga mogli danas da predstavimo, a kažem, morat ćemo češće da se vidimo, da razmenimo iskustvo, da naučimo nešto i mi ostali od vas. Hvala vam puno što ste bili gosti televizije Belami. Vidimo se uskoro. Miloše, tebi želim svaku sreću i u profesionalnoj karijeri i u akademskoj karijeri. Ja u to uopšte ne sumnjam. Onda ćemo svi da se hvalimo. Hvalit će se svi tvoji, hvalit će se svi iz škole, hvalit ću se i ja. Pa eto, puno sreće, samo nastavi tako i tako kad budeš dolazio povremeno, onda svratiš da nam ispričaš kako dalekom velikom svetu. Hoću, naravno, hvala. Idemo na reklame, nakon toga... Ne, dobro, idemo na Studio 2 gde nas čeka Marija sa naj...